Naši građani, da bi normalna edukacija je bitna, ali da bi naši građani dali ocenu da li su oni spremni ili nisu spremni, za to mi mora da im stvorimo uslove. Znači, naš građanin danas na ulici nema, on ima jedan kontejner gde je i za limenku, i za papir, i za mešani komunalni otpad, i za sve. I za pepeo. Za sve. Znači, da bi stvorili uslovi, mi treba da minimalno stvorimo uslove, dve kante, kanta za mokri otpad, kanta za suvi otpad, i onda normalno je neophodna edukacija i među najmlađima i među našim sugrađanima, ali treba da stvorimo uslove. Ako ne stvorimo uslove, nikoga, uslovno rečeno, ne možemo da optužimo da on je edukovan ili nije edukovan. Sada, danas nemam. I to je jedan veliki posao. Veliki posao bit će i za javno komunalno preduzeće Komunalac, veliki izazov, a veliki posao bit će i za gradsku upravu, veliki posao bit će i za nas i normalno veliki ali posao. Ali je to iskorak. I za medije, od toga su predviđene i značajna sredstva, kad sam rekao 600.000 eura samo za edukaciju i za medijsku promociju, znači da u jednoj kampanji koja traje godinu, dve, tri, prosto dovedemo u tu situaciju. Ja sad kad sam bio, kad ste napomenuli, obilazimo, i upravo iz razloga za mene, u poslovanju uvijek je najznačajniji on ljudski resurs. Znači, mi možemo da ostvarimo mnoge stvari, možemo da obezbedimo sredstva, možemo da kupimo mašine, ali treba da stvorimo ljudski resurs kapacitet da ljudi budu spremni u profesionalnom stručnom smislu, organizacionom smislu da izvedu tu, da kažem, uslovno rečeno operaciju. Iz tog razloga, jedan od nedostataka unazad 4-5 godina i ti ljudi koji su radili na deponiju, neadekvatnim pristupom, oni su izgubili, ne samo oni, nego i deponija, i svi smo izgubili što nisu se u tom periodu iskoristili za maksimalnu edukaciju, usavršavanje, pristup, razmenu iskustva. I upravo je moja namera bila da ja sa mojim saradnicima obiđemo regionalne sanitarne deponije, obiđemo reciklažni centar u Beogradu, obiđemo Užice, obiđemo Sremsku Mitrovicu, obiđemo Beograd, obiđemo drugi grad u Srbiji, vidimo da se ljudi da koji operativno rade, moji saradnici steknu iskustvo, da razmene iskustvo, da znaju šta se dešava. I da vidimo gde smo mi. Da, i na kraju u jednoj komunikaciji smo obišli prošle nedelje i Čakovec, jedan gradić. U Hrvatskoj ste bili, da. 30.000, gde nas je primio i gradonačelnik Čakovca i gde nas je objasnio kako i na koji način oni rade primarnu selekciju, sekundarnu separaciju, kompostaru, odvajanje. I ja sam bio frapiran tim svim lepim podacima i na terenu kad vidimo, mi smo sa Nenadom praktično izašli da vidimo kante u dvorište, on ima u 4 kante. Svako domaćinstvo, porodična kuća ima 4 kante, jedna kanta je za mešoviti komunalni otpad, jedna kanta je za plastiku, jedna kanta je za staklo. Malo pre mi niste plastiku pomenuli za Pirot. A ide u suvi otpad, znači ide, znači prva faza biće dve kante, jedna mokra kanta, jedna suvi otpad gde ide i plastika i papir, sve mi odvajamo na linj. I oni imaju 4 kante. I ja sam bio frapiran svim tim podacima u kompostanu. I ja sam rekao, u svakom dvorištu? Da, u svakom dvorištu stambene imaju kante plastične, stambene zgrade imaju veće one kontejnere 100 litra, obojene različitim bojama. Kad smo mi bili tog dana, je bila crna kanta koja izvozi mešoviti komunalni otpad. Ja sam bio frapiran i kažem, to je izvanredno, sada ne ulazim u tehničke detalje, oni imaju procenat, znači od ukupnog sakupljenja komunalnog otpada, oko 50% se reciklira i radi kompost. Kompost daju poljoprivrednim proizvođačima kao subvencije, ili ne znam, sad nisam ulazio to. Da. Reciklati pripremuju jedno prodaju, jedno sve to što tržište zahteva, a 50% ukupno sakupljenog komunalnog otpada se odlaže u čeliju deponije. To je jedan izvanredan, to je i evropski, znači u vrhu grad Čakovec je poznat u tome i grad Slovenska Bistrica, da kažem, u našem okruženju. Ja sam bio frapiran i on je predsjednik opštine i gradonačelnik Čakovca, mlad čovjek sa 26. godine. Znam kako frapiran, on kaže, nemoj da se, uslovno rečeno, deprimirate, mi to radimo 14 ili 15 godina da bi došlo u toj situaciji. Znači, vi treba da počnete taj proces ambiciozno, uporno, održivo, odgovorno, rezultati doći. Možda rezultati ne dođu za drugu, treću, četvrtu godinu, ali ako budete
uporni, ako sve vaš rad, vaša upornost, aktivnost, odluke, lokalne odluke koje tretiraju te oblasti budu saglašene, prate, vi ćete za 10 godina imati takve rezultate koje možda ne budu kao naši. Ma, za BDS, tu treba i svest ljudi menjati. E, sa svest ljudi isto kaže, svest ljudi je kada ljudima omogućujemo da imu to mogućnost. I onda edukujemo ljude, ali imamo i kaznenu politiku koja je dosta oštra i koja te ljude koji ne poštuju pravila kućnog reda,